Večerašnji dnevnik, poštovani gledalci, krećemo vestima iz opštine Topola. Tamo se očigledno politička situacija ne smiruje. Predsednik opštine Topola Igor Petrović u svom obraćanju građanima danas je zatražio da na prvoj sednici Skupštine bude razrešen sa funkcije koju je do sada obavljao. Razlog za tu njegovu odluku je, kako je naveo, novoformirana skupštinska većina koja je prema njegovim rečima režimska. Poštovani građani opštine Topola, obavešten sam da je u našoj opštini formirana nova skupštinska većina i da je ona režimska. Od strane te većine dobio sam ponudu da ostanem i dalje u vlasti i na funkciji i naravno u sve nadležnosti koje funkcija sa sobom i nosi. Međutim, kao opozicioni predsednik opštine smatram da mi tu nije mesto i od nove većine tražim da me razreši sa mesta funkcije predsednika opštine. Kako bih uverio da sam ozbiljan u toj odluci, obaveštavam i vas, građani, da od danas, od petka, ne želim više da potpisujem ni jedno rešenje, ni jedan dokument kao predsednik opštine i na taj način nateram novu skupštinsku većinu da razrešenje sprovede već na prvoj sednici skupštine koja je zakazana za četvrtak, 10. mart, a u dnevnom redu dostavljenom nema tačke razrešenja. Nastavljam dalje političku borbu, ne prelazim ni u jednu političku stranku, nastavljam borbu za promene u Topoli. Sve one koji su me u prethodnih nekoliko dana zvali, a moji su bivši saborci iz političke partije koju sam predvodio, ili su budući politički, naravno, saborci, obaveštavam na ovaj način da nastavljam da se borim za promene u Topoli i ovoga puta da te promene budu promene i tačka. Vaš predsednik vas poziva, borimo se zajedno. A zašto se predsednik opštine Topola Igor Petrović odlučio na ovakav korak, reći će nam naša koleginica Marija Lazarević iz Topole i razjasniti genezu političkih dešavanja u opštini Topola od poslednjih lokalnih izbora do danas. U Topoli je u protekli godinu dana bilo dosta promjena na političkoj sceni. Naime, dugogodišnjeg predsjednika Dragana Jovanovića smenio je posle 16 godina vladavine upravo Igor Petrović, koji uz podršku novih ljudi, a kao predstavnik Srpske napredne stranke, formirao vlast u Topoli. Da bi nakon par meseci i dosta odbornika prešlo ili na jednu ili na drugu stranu, došlo do prekomponovanja vlasti i vladavinu je preuzela Bolja Srbija, Dragana Jovanović, ali su Petrovića zadržali na toj funkciji. On je umeđu vremenu napustio Srpsku naprednu stranku i prešao u Zdravu Srbiju kod Milana Stamatovića. Vladavina Petrovića i Jovanovića trajala je ovih nekoliko meseci. Jovanović je obavljao funkciju većnika za infrastrukturu, a Igor Petrović je bio predsednik opštine Topola. Kakav će se rasplet desiti i šta očekuje Topolce u narednom periodu, ko će im biti novi predsednik opštine i kakva će situacija zapravo biti, saznaćemo na sednici Skupštine opštine Topola koja je zakazana za 10. mart, kada ćemo videti ko će biti novi predsednik. Za sada Dragan Jovanović je u svom obraćanju na Facebooku najavio da će novi predsednik najverovatnije biti iz redova Bolje Srbije. To je sve što možemo reći u ovom trenutku, a više će se znati sledeće sedmice. Dakle, sve se vrti oko Dragana Jovanovića, koga možemo slobodno nazvati i političkim dinosaurusom, jer već dve decenije unazad on obavlja različite funkcije u opštini Topola i vidite, prošao je genezu od ljutog protivnika Srpske napredne stranke do pristalice. On se sada čak nalazi i na listi, poslaničkoj listi Srpske napredne stranke i očigledno da je napravio neku novu kombinaciju kako bi ponovo došao na vlast, ali u svakom slučaju treba sačekati četvrtak da vidimo kako će se izjasniti odbornici, ko će imati većinu i da li će Igor Petrović ostati na funkciji predsednika opštine.